Mogu da astronaut, Martin. Pa ja, i u fizici, i u hemiji, koliko ima nečega, koliko ima nečega u nečega. Zaprimen. Koliko nečega može da stane? Koliko nečega može da stane? Ne. Snaga, mogućnost. Čika zoki. Promenit ću, ovo je znači. Ne, ne, ovo je. Ajde, promeni. Koliko nečega stane u nešto? Fizika i hemija. Auto, nemački. Sa Volkswagen. Sa Munjom. Opel. Znaju tipove automobila, ne znaju šta je to.